Veljko Ražnatović se javno obratio zetu. Nemanja Gudelj ovo nije očekivao od njega. Fudbaler Nemanja Gudelj uživa u braku sa svojom izabranicom Anastasijom, koja je spakovala kufere i iz vile od Ljutvije Bogdana krenula put ljubavi sve do Sevilja, gde su svi porodično gnezdo zajedno svili. I dok sportista i ljubav itekako imaju sreće, Gudelj je zvaničnim saopštenjem za javnosti kao kapiten fudbalskog kluba Sevilja potvrdio loše rezultate na terenu, ali je obećao najvažnije da će se više i više zalagati zajedno sa svojim timom koji je preuzeo odgovornost za slabe partije i kažeće da ovo je posljednji put i da ima opstanak tima u primjeri. Anastasijen suprug je održao emotivan govor, te im je tokom prilikom obećao da će dati sve od sebe da tim bude na vrhu, a njegove reči su bili prosledeni aplauzom. Upravo ova situacija naletela je na Veljka Ražnatović da objavi snimak zeta Nemanja, te kako mu pruža bezuslovnu podršku u tom teškom poslovnom trenutku fudbalera. Ljudi, od srca vam hvala. Pogledajte ovo. Nemoguće je da ovaj klub ispadne. Podsjećanja radi, Veljko se nedavno dotakao i zeta Nemanja Gudelj, te tom prilikom otkrio da li mu Anastasija nedostaje. Ne u tom smislu. Čujem se s njom svakog dana. Živi svoj život. Mnogo sam zadovoljan njenim izborom. Muž joj je legenda. Gleda je kao mala voda na dlanu i mnogo joj je bolje tamo nego što bi joj bilo s nama, realno dodao je Veljko.